Dobrodošli u Stanjine recepte. Ja sam danas pravila ovu božanstvenu sočnu pitu sa višnjama. Ona je prepuna fila, sočna je, mirisna. Pokazat ću vam način na koji sam ja nju napravila. Od sastojaka su mi potrebne tanke kore, šećer, vanilin šećer, griz, višnje, voda, ulje i na kraju malo šećera u prahu za posipanje. Krećem sa pripremom. Višnje sam iscepala, odvojila sam od koštica i dobila sam 700 grama višanja. Odmah ću staviti griz, jer koristim i ovaj sok koji mi je ostao od višanja, njega ne bacam. Stavljam griz i on će pokupiti taj sok. Dodajem i šećer i vanilin šećer. Fil je pripremljen. Sada ću pomešati ulje i vodu. Ja ovdje imam 16 kora. Rolate ću motati po 3 kore, jedan će mi ostati kao četvrti. Premazujem ih sa vodom i uljem. Svaku koru ću premazivati sa vodom i uljem i na treću stavljam višnje. Otprilike stavljam 4 do 5 kašika ovog fila. Umotat ću krajeve da fil ne bi iscureo. I tako ponavljam sa svim korama do kraja. Evo, stavila sam novi pleh koji sam obložila papirom za pečenje. Kada nemam taj papir, onda pleh podmažem samo sa uljem. Rernu sam uključila na 200 stepeni da se greje. Gotovo je, sve uvijeno. Ova mi je najveća zato što tu imaju 4 kore i malo više fila. I sa ostatkom ove tečnosti ću premazati i stavljam na pečenje. Gotova je. Pekla se 45 minuta. Ja ću je sada prekriti čistom kuhinskom krpom i ostavit ću da se ohladi. Poprskat ću ih malo sa vodom i ostavit ću da se ohladi. Isekla sam je, sada ću posuti šećerom u prahu. Evo, ona je gotova, ovako izgleda, prepuna je fila, sočna, božanstvena.
To je bilo to za danas, a mi se uskoro vidimo sa nekim novim receptom. Pozdrav!